I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Lol, ovo je najgrađi klip na Balkanu. Lol, svi lajkujte, svi subscribeujte. I možemo da počnemo, da vidimo šta ćemo raditi u ovom videu. Znači, otvorit ćemo mega box iz ovaj special offer za kraj sezone. I otvorit ćemo to mega boxa, do mega boxa u Prolog Passu. Ali pre toga odigrat ćemo par game-ova sa Emzorom, zato što je najgora, šalim se, dobre. Zato što je najbolje za ovaj, hot zone. I stvarno, ako ne dobijem ništa, ja brišem igricu, ja vam kažem ozbiljno. Znači, imam skoro 13.000 trofeja, imam 29 brawlera, 7 mi fale. Otvorio sam 563 megaboksa, dobio sam šta, pa ništa. Još sam kupio Brawl Pass, pa ako ne dobijem ništa, ja ne znam, stvarno. Ja ne znam, zaista. Dobro, bravo, bro, karo. Daj da im pripomognem, a ne trebam pomoći. Lagano, ja punim ovde, vi punite tamo, i to je vinčina. Samo sad će mi dođe ovaj MZR, mi smaram. Dobro je. Živ sam. Ajde, dođem, zaro. Jesi sm... Ne, veći power od mene, kako mi se čini. Ne, možda nije. Pripomognu. Čuti, aj čuti, samo čuti. Ovo je puno. Sad idemo na onom. Zajedno smo jači. Lol, neko nije jak, zato što smo svi propali. Auto MR, jel mi se može? Lol, tebi se može, aj čuti. Imaš 2,5 godine. Čuti. Uf, ulti ovaj. E, kad bi imao star power da me ovo healuje, vrate. Dok ja blejim u toj zoni, bilo bi ekstra. Dok blejim u ovom mom krugu. Dobro, ovo je prvi win, nisam vidio ko je star player. Ma, ja sam 100%. Pišite u komentari ko je bio star player. Inače, kupio sam bio sada... Kupio sam sada ovaj gadget za, gde mi ovaj, za Daryla, da ono, ako bude pisalo 6, da ima manje mogućnosti da dobim gadget, a i dalje mi fali star power, znači za sve koji su mi power, do power 7, imam gadget, a ove neću nije dižem, zato što će mi, onda mi kvare šanse za brawlere, a ja mislim da su mi poprilično velike šanse za brawlera, mislim bar mitik, za legenda imam dva leži. Da, za mitik su solidne. Šta je ovo, 2%, ovo je 0.2, ih, uspjeti tako ti je. Ali ona trebala bi da dobije nešto. Šanse nikad nisu na odmet. Aj, žar je da igramo. Juče rekao, briši igricu. Idol. Bombijat. Bombijatska palačinka. Koji bog ovaj žarko. Otvaram. Otvaram 3 mega boksa. A igramo. Ajde. Iz Brawl Passa, bolim to. I ovaj za kraj sezone. Aj, odigramo 2, 3, staj Brawl Ball, ajde. Aj, neću, nema se. Danas pušao moj Emzu klipu, lol, niko te ne voli čuti. Niko te ne gleda, ko će da vidi ovaj video, ti pričaš žaba, pričaš duhovima, lol. Ko će gleda ovaj video, niko te ne gleda. A za slučaj da neko gleda i da nije subscriber, znači subscribe-uj se. Jer ono, oni mnogo znači. Tebi je sekunda. Aj, čuti više, čuti, evo, čuteću, majke. A
taj na hilo me na ovog se koncentrišem. Kako da me na hilo, nema kome hilo, čuti, ajde. Rekao si ćeš, čutiš ili ne čutiš? Jesi se zumri za to što ne čutiš? Eto ti ga. Eto ti ga. Idemo ovako, palimo zonicu. Ne, nisam tamo, tamo mu dodam. Idi, raspala me, sine. Ovi žar koji je ospas. Dobro, valjda možda ne puknemo. Nikad se ne... Kako se nahilo? A, band-aid. Sranje. Jaj. Aj sad mislim igrati ozbiljno, nemojte se prdati. Lol, nikad se ne prda, ljudi. Sad ćemo letimo odavde. Bam, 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 bam. Da ubit ćemo i poko. Ejde. Šta si ti uradio? Jer ovo ima band-aid. Ima djavola. Dobro, što je do ovih djavola su pukli. Sad ćemo da otvoramo 3 megaboksa. Čekamo, napišem, otvaram. I... ovo. Idemo prvo, prvo ćemo da one što se kupuje. Pet, naravno da je pet, pa što bi meni dali nešto? Ovaj... pet! Oj, ja brišem igricu, majke mi. Ne sam ovaj zadnji da otvorim, bojim se. Ma ja brišem igricu! Ja brišem ovu mrtvu igricu! Baguje mi... Ova igrica je raspadnuta. Nešto ljudi, sad sam se malo iznervirao, ne je bilo dobro danas tim video, tako da... pa šta mi stoji ovdje Sprout kad ga nemam? Dobro, da ste nam što uživali, ko će da uživa, niko te ne gleda, čuti. Ovaj, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu, budite dobri i jedite boraniju. Ćao.